Došlo je vrijeme da je moj komšija ponovo ide i kaže uzgaja bikove mlače. Sretno Fikrte na gostinju. Moji putevi vode u Grđevace. Vidimo se u Grđevacu visoko. A da vidimo sada Hazime Žiliću. Pozdravimo Hazima Žilića. Čovjeka koji je nekada i pravio korine. Sa druge strane pozdravimo i Porče. I oni prave korine. Čujem Hazima, hajde medan, jel tako Hazine? Ali čujem i Porče, viću, hajde kukane. Aj kuko! Kuko! Aj kuko! Teži Hazmo. Ževan Bašić, tražite Samed Alimanović ovdje do mene. Kukane! Medo! Vi, nepotrebno koji ulazite u arenu. Nisi ti vlasnik, gospodine, izađi iz arene. Nek bikove odluče, nemojte vi. Ja sam ako 400 eura. Nek bikove odluče, nemojte vi ljudi, molim vas. Bika može izbaciti. Sve dok se vraća. Ja sam radio jednu korinu, bik je se 11 puta vraćao. 11 puta se vraćao. Pazite. Ne daj Bože zavalio bika, onda potrčite. Ne daj Bože zavali se bik, onda potrčite vi drugi. Ali sve dok se bik vraća i dok sudija ne kaže kraj, molim vas. Pozdravimo ovu publiku, evo lijepo je to sve završeno. Pozdravimo ovu aplauzu. Vidit ćemo i dalje nastavak ove borbe. Ponovo se u areni. Joj, tvoj moj, bit će to veći sloga nego ovo dobro. Puno vas je u areni, po jedan uz bika. Ne vidim razlog potrebe u liječenje vas drugi. Ima Hazim, ima ove Porče, tako i Kike. Ostali nemojte ulijetati, molim vas. Jest želja za pobjedu. Jest želja za pobjedu. Ali eto, dok sudija ne kaže kraj. Pričam ovo pošteno. I rečeno je, Marijan i Jozo su rekli, ako bilo ko napravi neki incident, nema honorara, ali nije vrijedno ni da te kažnjavam tako, nećemo sramoti, ovo je sport, je li tako Marijane? Ovo se je ljubeno. Da su ovi sada, ono je prva reka. Ne vidiš? E može i sada pluza, treća sreća da vidimo, da vidimo! Medulja Poliša, svoje nišanske strane! Pozdrav, evo to, eto momci, to je sport, tako je! Sad je sport kraj! Svaka čast, Hazime čestitamo, Porča više sreće drugi put. Česti Harise Čavuševiće, prijatelji naš. Puno vas u reni, ziđite za reni.